Odluka da odu u starački dom za stare u Srbiji nije najbolja opcija, a ovakvu uslugu mnogi ne mogu ni da priušte. Takođe, mnogobrojni nemili događaji u privatnim domovima doveli su do toga da ljudi nemaju poverenje u ovakav tip smeštaja. Naša ekipa posetila Gerontološki centar Beograd i uverila se da život u domu može biti veoma sadržajan. Pre tri godine Branko je iz komfornog stana rešio da se preseli u dom za stare. Došao je, kaže, svojom voljom, jer nije želeo da opterećuje decu i unuke. Kaže da u Gerontološkom centru Beograd ima sve što mu treba. Ja dobijem sa pranja posteljinu i lični veš. Moja košulja je ispeglana tako kao što je ispeglana kad je kupite novu u robnoj kući. Jedan put nedeljno održavanje stana, ručak, večera, dakle tri obroka, doručak, sve je to servirano. Ovo, deco, nije starački dom, ovo je ustanova u kojoj čovek ima sve uslove da dostojanstveno ostari i da u starosti očuva dostojanstvo. U ovaj dom uglavnom dolaze svojom voljom, ali ima i onih koji nemaju drugog izbora. Dobar deo starih u Srbiji i dalje smatra da je sramota živeti u staračkom domu, a psiholozi kažu da nije lako odlučiti se za ovakav korak. Mislim da ih je strah da se odvoje od porodice, jer njima ipak porodica najviše znači u životu, a kada dođu već na smeštaj i kada vide kako to funkcioniše, onda i oni nama sami kažu koliko je to zapravo drugačije od onoga što su oni zamišljali. Kada dođu novi korisnici, sa njima se dosta razgovara, a radne terapije poput ove u mnogome pomažu adaptaciji. Uopšte mi nije dosadno, sama sebi nađem uvek zabavu i nemam vreme izgubljeno. Pa evo sad trenutno heklam, mogu i da crtam i da heklam i da vezem i da šijem i svašta. Sad ja ne znam da li mogu nešto drugo da radim osim to. A kad ne bih mogla to da radim, ja bi se razbolao. Ako se korisnik predomišlja, ako nije siguran, onda se obavljaju razgovori u prisustvu srodnika gde mi pokušavamo da objasnimo korisnicima šta je to što bi mogli da dobiju ovde u domu, na primer vezano za zdravstveno stanje, mogli bi da dobiju transport na specijalističke preglede, mogli bi da dobiju stalno prisustvo medicinske sestre, negovateljice, svog lekara opšte prakse, dakle ne bi morali da idu u dom zdravlja. Ovde naš dom ima pasarele između zgrada, tako da korisnik praktično da bi došao do lekara ne mora da izađe napolje uopšte. Osim usluge lekara, psihologa i stručne službe, korisnici ovog doma imaju i pravnu zaštitu, ali i apoteku, poštu, prodavnicu, kao i kafić šaljivog naziva Alzheimer. Sve ovo ih mesečno košta od 32.000 do 49.000 dinara. To je cena za usluge koje se nudi, da kažemo, jako pristupačna i u odnosu na druge domove vrlo prihvatljiva za korisnike i njihove penzije. Pošto je državni, ovaj dom spada među jeftinije. Nije ga lako dobiti, a dokumentacija se predaje Centru za socijalni rad. U njemu je trenutno više od 500 korisnika, a oko 200 ljudi nalazi se na listi čekanja. Nataša Jovanović, Euronews.